novi video. Prošli put smo pričali o mojim prvim simptomima, a sada pričamo o tome kako sam saznala da imam tumor i kako sam se osjećala u tom trenutku. Pošto idemo hronološki, došli smo do priče o banjici, o institutu, o kome ja nisam znala apsolutno ništa. Prvo što me fasciniralo jeste toliki ljudi koji su bili tu, koji su delili čekaonicu sa mnom, ali mislim, nije toliko koliko su ti ljudi, nego koliko su doktori i medicinski tehničari koji su radili. Jer su se oni ponašali prema meni kao da sam prvi pacijent, a ne 101. Kad kažem 101, stvarno mislim 101, tačno sam brojala i bila sam među 150 njih. Tako da, eto, odmah sam vam dočarala da je banjica stvarno jedna velika ustanova i da kroz nju prođe stotine ljudi. Što je činjenica da tu rade stvarno fantastični doktori. Na tom prvom pregledu nije me primio doktor Đorđević koji me je kasnije operisao, nego me je primio neki doktor, čini mi se isto zove Aleksandara, ali nebitna informacija. U suštini došla sam sa dijagnozom da imam išijas. On me je odmah poslao na rentgen da to sve ponovim, jer on je vjerovao da tako mlada imam tu dijagnozu. Na rentgenskom snimku odmah se vidjelo da mi je desna putna kost deblja od leve. Tata je to poređivao bukvalno kao palac i mali prst, nemoguće je da nije mogao niko ranije to da vidi i da uoči. Odmah se tu posumnjalo na malignitet, ali niko ništa nije hteo da priča konačno. Poslata sam kući da uradim dodatne analize kako bi ostala na banjici da leži. Odmah smo to uradili u Zemunu, isti taj dan. I u Zemunu na tom CT skeneru pokazalo se da mi je oduzeto 7, da mi je pojedeno, tako je rečeno, pojedeno 7 cm koštane srži. Odmah tu negdje u mojoj glavi je postojala sumnja da ja imam neki malignitet, ali opet, govorila sam sebi, ma nemoguće, ja sam mlada za tako nešto, mislim, nema šanse. Kada sam došla na banjicu i kada sam, da skratim malo priču, sve to bio šok to saznanje da imam pojedeno 7 cm koštane srži i to odvajanje od kuće i te, znači sve je to meni bilo šok, ali nešto što pamtim jeste kada sam ušla u tu sobu, u devojačku sobu na dečjem odeljenju ortopedije, to je tek šok. Znači, bila je jedna devojka koja se radovala što je sutra na programu. Ja ono u fazonu kakvom crnom programu, to je u suštini operacija. Ja gledam kako neko može toliko da se raduje operaciji. Druga devojka je bila zaljubljena u nekog dečka pa nije htjela da ide kući. Čekala je da izvadi konce pa tek onda. Znači, ona je sama sebi produžila boravak. Treća devojka je imala neki aparat u nozi. Ne želim da izgovorim zato što ne vjerujem da je ispravno, ali suština priče je da tu niko nije bio šokiran što je tu, da niko nije bio depresivan, da ni kao što se ja bila u Loznici. Niko nije bio zatečen, njima je sve bilo onako ravna linija, zanimljivo, šalili su se, smijali su, gledali filmove, pa eto i zaljubljivali. Ali nešto što je isto bilo meni čudno jeste odnos prema sestrama. Tad nisam znala nikoga od sestara i stvarno su svi bili kao prijatelji, kao drugarice sa njima. Uopšte niko nije njima ni persirao. I osjećam se, dolazila je Tanja da mi vadi krv za sutrašnju operaciju. Ja ne znam gdje se nalazim, kakva operacija. Znači, tata je otišao za lipnicu, jer nemam pojma o čemu se radi. Ja sam u šoku bukvalno. I oni kao, Tanja, kako si, šta ima, ona njima priča. Totalno neke neobavezne teme, što je meni stvarno bilo čudno da neko tako ima odnos sa sestrama. To je stvarno plus i stvarno tu sam se pozitivno iznenadila, jer mnogo znači, to sam kasnije skontala, da mnogo znači takav odnos što imate sa medicinskim osobljom. Priča se dalje nastavlja, znači na toj operaciji. Tačnije biopsije, trebali su da mi vade taj jedan uzorak iz kosti i onda da vide da li je to maligno, da li je benigno, da li je uopšte tumor ili je neka infekcija na koju su isto sumnjali. Znači, najgora operacija mi je bila ta prva. Imala sam ukupno 8 i verujte, sad da mi neko kaže operiši se, meni to ne bi,
ne bi stvarala nikakav problem, ali ta prva i pa recimo i najblaža mi je bila tako strašna. Išli smo uz one stepenice, sestra Bisna me je vodila, bila sam onako sama sa njom, ni znam nju kako treba, ni znam to je osoblje. Stvarno je bilo nešto stresno, promenila sam drugu sobu, prešla sam u poluintenzivnu, tačnije prebacila se jer ću tu kasnije, nebitno, ali i tu mi je bilo novo okruženje, više nisu bile devojke nego su bile majke sa decom, stvarno mi je bilo jezivo. Otišla sam gore u sali je toliko bilo hladno, svi su onako bili i oni hladni, onako u zelenom su obučeni, užas, stvarno mi je nešto onako bilo katastrofa. Tu sam saznala da sam pozitivna krvna grupa, pa sam kao pričala sa Travisom o tome, ne bi li odužila sve to, ali ne vrijedi, sestra bi se otišla sa mojim stvarima, mene je tu ostavila, ono je stvarno šok. Pričala sam odmah sa anesteziologom, sve, inače što su me pitali da li sam alergična na nešto, koje simptome imam i tako, da bi me malo opustila, ulazile smo u neke neobavezne teme, ali nije pošlo za rukom, stvarno sam bila onako uplašena dosta, nisam znala šta me čeka ni na operaciji, ni posle operacije. Mislim, to su svi, nije to samo meni, ali imala sam u glavi, super, evo sad ću da dođem na tu operaciju, to će sve proći, završit će se, idem kući, idem da živim normalan život, da se vratim, eto, tom nekom, tim nekim izlascima i to je meni bilo u glavi, kao ajde prebrodit ću. Prebacili su me na sto, krenuli su me na stranu i tad sam primjela spinalnu anesteziju, koju i... pa ajde sad da kažem dan danas podnosim. To je, mislim, anestezija koju ubrizaju u pršljen i to ne bi trebalo da boli. U suštini poslije nje treba da utrnu donji ekstremiteti, ali da si svjesna, da budeš budan. I to, mislim, nije to ništa strašno, ni kad se objašnjava, ni sam postupak. Ali mene je to toliko bolelo. Ja sam kasnije pričala sa ljudima što su isto primili tu spinalnu anesteziju, ali niko nije imao takva iskustva kao ja. I pored toga, meni je utrnuta bila desna noga, ali leva nije, što su se i oni iznenadjeli. Ali u suštini, ono, lepo je prošla operacija, nisam osjetila ništa, što je normalno. Bila, ono, ok, bilo malo bilo hladno, ali ništa specijalno. Posle toga sam otišla na buđenje da mi prođe ta anestezija. I malo sam htjela da virim kad su me operisali, ali su imali paravan, pa ovaj, to nije moguće. Eto, toliko sam se bila opustila da sam htjela malo da viram, ne znam, malo čudno, ali nebitno. Otišli smo na to buđenje i ja sam zaspala tu. I sad, bitna stvar je ta što se tu prvi put upoznajem sa lopatom. Znači, to je meni tako bilo čudno da ja sad idem na nošu sa koliko, 15-16 godina. Stvarno mi je bilo glupo. I onda sam htjela se napravim luda, da ne ustajem i kad se probudim, onako da žmurim dok sestra ne dođe po mene, pa ću onda ići u WC tamo na odeljenju. Međutim, radio je jedan Blaž koga ja sada obožavam, ali tad, ne znam da sam znala ime, probudio me je, objasnio da moram to, da izbacim tu tečnost. I samim tim, kad sam se probudila, kad sam se razbudila, sam njim malo svađala, sve to nekako... Nekako sam imala osjećaj sa njima kao da ih znam 100 godina, što je jako, jako bitno. A kažem njima zato što je došao umeđu vremenu jedan Milan koji me operisao sa mojim doktorom, koji je primao isto pored mene neku infuziju, pustio muziku. Pesma je bila Gram emocija od Ministarki i sad me uvek ta pesma podsjeća na taj period. Oni su toliko pričali opušteno sa mnom da su tako poverenje stekli da... Kad bi bilo, eto, operišeš se ponovo sutra i da njih dvojica rade ponovo i da one sestre i svi ti, ja bi opet pristala. Znači, stvarno je, hoću da kažem da je jako bitan odnos kakav gradite sa pacijentom. Nastavljamo dalje. Nakon, ne znam, nekih pola sata sad, došle su sestre, odvele me u sobu i sve je išlo kako treba. Nisam imala neke preterane bolove, ali pojavljuje se mali Andrija tu. Svi su šaputali kao eto sad će doći jedan mali iz Crne Gore, eno ga na operaciji, Đorđević je pacijent, ima ovaj tumor. Meni je to bilo šok, čuj dete ima tumor, a koji možda nisam dobro čula.
I posle 10 minuta od toga kad sam ja čula, ulazi prvo jedna žena, Dijana, i ulazi Andrija. Ja lepše dete u životu nisam videla. Znači, stvarno nije imao kosu, nije imao obrde, ali on je toliko meni bio lep, on je prelep. I oni su se smestili, međutim, dete imalo, imalo takve bolove, ali je toliko bilo jako da smo mi svi plakali pored njega, a on ništa, on je samo najavio da ga boli, pa je obavestio je osoblje, popija lek i on toliko trpi, on je toliko bio u steg, znači to je bilo katastrofa gledati ga, ali on suzu nije pustio. To je toliko bilo emotivno i onako kroz glavu mi je prošlo, pošto imamo istog doktora, moj doktor je načelnik tada bio na tumorskom odeljenju, znači bol nam se javio iznenada, pričajući sa njegovom majkom nismo imali iste, ali smo imali slične simptome. U mojoj glavi je bilo, pa ako jeste tumor, eto vidim Andriju, on je super, on će da, no, mislim, ako on trpi bolove, moći ću ja, kad on može ovako da podnese, mogu i ja. Ništa, onako lepo sam se oporavljala, počela sam sa štakama da idem, sve tu rana je lepo zarasla, mislim nisu mi ništa ni radili, oni su čisto otvorili, zatvorili, uzeli samo parče uzorka i trebala sam da idem kući da čekam rezultate. U međuvremenu oni su meni skinuli brownielu, tate treba sutradan da dođe po mene, znači sve smo se dogovorili, ali ujutro je bila vizita, pitali su me da li me boli šta, mene ništa. Čim su oni otišli, meni se tako javio bol u nozi. I ja sam stvarno neko ko može da trpi velike bolove, ali tad nešto nisam mogla i bio jako čudan bol. Nije ni onaj koji se javljao do tada, nego baš nešto čuda. I požalila sam se jednoj majci pored i ona je rekla ništa, odrema je, odspava i nemoguće da te nije bolelo ništa 10 dana, sada te boli. Onda sam ja sačekala, kao zaspala, međutim ne vredi. Stigle su posete i Andri i ostalim ljudima. Ja nikako nisam mogla da skrenem misli sa te noge i sa tog bola. Prijavila sam jednoj sestri Ani i ona je rekla, ja stvarno ne mogu da ti dajem nikakve tablete na pamet dok ti doktor ne dođe, ne prepiše, ali tebe su pitali pre 2-3 sata, ti si rekla da te ne boli. I stvarno je bilo čudno, ne mogu oni meni da daju ništa jer mi je doktor sve isključio jer ima potrebe za tim. Ništa, ja sam, ajde, opet ću nešto da čitam knjigu, da telefon, čačkam, nešto ću da radim, samo da skrenem pažnju. Ali opet nisam uspela, tako da sam čekala baš dok me nije zabolelo i onda sam pozvala sestru, ona mi je dala neku tabletu. Tačnije, nije mi ni dala tabletu, nego je otišla, rekla, ajde, evo, idem. Ona kada se vratila, nije ni došla do mog kreveta, toliko sam počela da vrištim. Bukvalno se orilo cijelo odeljenje, čule su me i devojke koje su skroz tamo, koliko ima 6 soba, ne znam ni ja. Meni je toliko bilo neprijatno, ali toliko je bol bio jak, kao da mi neko stegne mišić i onako, ali to je toliko jak bol i onda pusti. Ne mogu da se pomerim, ja vrištim, urlam koliko, em što mi je neprijatno, em što sam se ja preznojila od tog bola, meni se to u životu nije tako nešto desilo. Dijana je, Andrina majka je dolazila, ona i dan danas pamti tu scenu i stvarno je bilo svima katastrofa. Stiskala sam joj ruku i ona je osjetila, ja sam preko ruke njoj prebacila taj bol što ja imam trenutno dok tata nije došao i Nele. Znači, to je bilo pakao, ta noć je bila stvarno užasna i pojavljuje se Mara, sestra Mara. Ona je mršava, ona je od mene mršavija sigurno 30 kg. Pošto nije bilo tada struje, nešto se instalacija zapalila, ona je otkočila moj krevet i odvezla me tamo do njene ambulante. I znači prvo me je namestila, dala mi protiv bolova, ušuškala me, znači od tad ja nju gledam kao Boga i to, znači koliko god sam kasnije bila dobra sa svim sestrama, niko ne može Maru da zameni. Mi smo kupovali i cvijeće i sve, ali to ne možete da ja ne mogu zahvalnost, ja ne znam kako da vam objasnim koliko ona meni tada pomogla.
Znači ujutro opet ko da ništa nije bilo, uopće se nije javilo, sestre su toliko poludele, toliko su se derale na mene, jer nemoguće, ali opet kažem, dešavalo se to da dete, dečak jedan plače zato što ide kući i zato što je jedinac, nema brata i sestru, sad nama mu je super, i onda on ubacuje dva prsta u usta da bi povratio, da bi pokazao sestrama da je loše i da bi ostao na tom odeljenju. I onda su one mislile da je to i sa mnom, ta takva situacija, da je meni lijepo tamo sa njima, jer non stop sam u društvu dobrom, non stop se šalimo i igramo. I to je meni je bilo krivo što mi opet niko ne veruje. Ali to je toliko bilo nekako, joj ne mogu da kažem, življavanje, to je baš jaka reč za njih, ali sestra koja mi je predijela, onako je ja nju razumijem zato što je nemoguće da mene nešto boli toliko, a ujutro ništa nije bolalo, odjednom popodne vriska, cika, katastrofa. Uglavnom, doktor me ostavio na odjeljenju da prati moje stanje i da sačekam rezultate. Rezultati kada su stigli, tati sam rekla nemoj da mi pričaš, kad stednem u auto onda mi reci šta je. Mi smo seli i on je rekao, pitanju je tumor, ali on je rekao pogrešnu vrstu, nije rekao Ewingov, nego kao osteo, taj kao blaži, ne znam nija. To nije konačno bilo, bilo je između upale i tumora, ali sumnja se da je tumor. Znači i dalje nije konačno, i dalje ima nade, ali eto, ja to kada sam čula, onako zavodenale su me oči, ali tata mi je rekao, pa šta sad, kao ćeš da plaćemo sad? Ja rekao, ma nećemo, ja sam odvrnula muziku, kao da mi je rekao nešto najnormalnije, nemam pojma. Otišla sam kući, otišla sam u školu, bila sam u školi sa društvom. Bila sam kući par dana da odmorim do te druge operacije, koja je bila negdje za 15 dana. Sad tata mi je non stop pričao, Ivana, nisi svjesna koliko si bolesna, smiri se, smiri se. E, to sam rekla, zato što ja tokom cijelog mog lečenja nisam bila svjesna moje bolesti i kada su me pitali, jel ti dobro, kako si, ja sam rekla, pa dobro sam, od ovog se ne umire, ljudi, šta vam je, mislim, ajde, danas ću povraćati i pašenje krvna slika, sutra će biti super, mislim. Stvarno, to mi je pomoglo dosta, ali baš me nije bilo, baš me nije zanimalo da li imam tumor ili nešto drugo, jer nisam smatrala to nešto, čime bi ja davala, kome bi ja davala značaj. I eto, priča se nastavlja tako što sam uradila drugu biopsiju, na toj drugoj biopsiji nije ništa specijalno, rekao mi je doktor da budem u sobi, da odmaram, da nesem da se oslanjam na nogu, čekala sam samo potvrdu da li je tumor ili nije. I da li ću primati terapije. E sada, ovo je ključno. Znači, užas. Sedela sam na polju i pričala sa tatom i rekla šta ako ja imam tumor i šta ako ću primati hemioterapije i šta sad meni će kosa da opadne, sve će da mi opadne i kako ću ja sebe da prihvatim kad ja ne mogu sebe, kako drugi da me prihvate. Tata kaže, ajde, možda to neće biti tako. U suštini znali su svi oko mene da je u pitanju tumora, ali doktor je imao potrebu on da mi kaže. Slagali su me kako idem na onkologiju, ja naravno nemam pojma šta je onkologija. Slagali su me da idem na tu onkologiju samo da uradim neke potrebne analize i odmah idem kući posle 5 dana. Meni u glavi bilo super tih 5 dana, ja odo kući i to je to. U suštini, sestra Beka mi je rekla, nemoj se čekaj doktora da ti on kaže da li da nastaviš da primaš praksiparin. I da li smiješ da se oslanjaš na nogu? I meni je to bilo u glavi, pa čekaj, to smo mogli i preko telefona, odjednom me sestra nešto ljube, grle, u meni, znači, ja sam toliko, ja mislila da u trenutku i temperaturu dobila koliko mi nije bilo dobro, jer sam sumnjala. Jer onako dolazi doktor, 100% će mi nešto bitno reći, znači od toga zavisi moj život, da li imam ili nemam. Doktor je došao, uhvatio me onako za rame, oslonio se i rekao, ideš sada na onkologiju, sigurno su ti rekli, ne znam da li znaš nekoga odavde. Sam rekao, nemam pojma kako da znam nekog sa onkologije, kad ne znam ni šta je onkologija. I međutim, tad je sestra stanica rekla, ma kao, zna Dušana, a Dušan je još druga priča, to ću kasnije da objasnim. Ja onda ko povezujem, taj Dušan ima tumor, znači meni je toliko, pao mi je mrak na oči. I on kad je rekao, ideš tamo i primit ćeš ciklus hemioterapija i dolaziš ovako na operaciju. On kad je meni rekao hemioterapija, on je dalje nešto pričao, ja nemam pojma šta on meni rekao. Meni se onako crno pojavilo pred očima
ja ne znam kako sam došla do saniteta, tad je zvonio telefon, to kad se Stanica seća, sestra Stanica, tad je zvonio telefon, ja i joj smo gledali u jednu tačku, on nije čuo telefon, Stanica mu je rekla, alo, tata Gligorić, telefon ti čoveče zvoni. Ja to, u sljedećem videu ću pričati o mojoj prvoj hemioterapiji, o susretu sa onkologije, ali eto, sad sam se baš prisetila te užasne scene i to nije toliko užasno dok vam pričam i da to ne mogu rečima da dočaram. Tako da, eto, vidimo se u sljedećem videu sa novom pričom i nadam se da će to biti skorije, jer smo imali obaveze neke oko udruženja i humanitarnih akcija koje sam trebala vam predstavim, ali eto, vidimo se sljedeći put. Ćao!